Na član 36. amandman je podneo narodni poslanik Milorad Mirčić. Izvolite. Sasvim normalno bi bilo da mi ovde raspravljamo o nijansama predloga izmena i dopuna ovog zakona. Međutim, umesto toga da vidimo koliko je korisno, koliko je štetno licenciranje prostornih planera kada su u pitanju strana lica, mi ovde moramo da se bavimo sa nečim što nam podseća na ranije periode kada su predstavnici G17 bili ministri u vladi. Pre svega Mlađan Dinkić, koji je imao ovakav stil kao trenutno Zorana Mihajlović, koji je sadašnjem guverneru Narodne banke Srbije kao član vlade rekao da laže kao pas. Pa onda nije mu bilo dovoljno to, nego je išlo korak dalje, što je priznao kasnije, da obmanuo javnost da će oni koji budu glasali za Tadića imati po 1.000 evra. Zar vas ne podseća ova atmosfera sad na taj period? Kada neko ko je iskonski i dalje u toj matrici političkoj, ovde se nabusito, osiono ponaša prema predstavnicima onih koje je narod birao. Vi mislite, drage kolege iz vladajuće koalicije, da je to dobro, jer vi niste ciljna grupa. Grdno se varate. Pitanje je samo trenutka, ako dozvolite ovo, pitanje je trenutka kada ćete vi doći na red. U ostalom, idu izbori. U izborima niko ne može sa sigurnošću da prognozira kakvi će rezultati biti. Posle izbora sve je moguće. Ali jedno je sigurno. Ako Srpska radikalna stranka bude u mogućnosti da učestvuje u izvršnoj vlasti, da vodi ovu Srbiju, žestoko će se obračunati sa onima koji su nosioci kriminala i kriminalnih radnji, a među njima svi oni koji su bili perjanice G17+.